Brat i sestra Milanović vesnici su proleće sela Nadrlje kod Kragujevca. Njihovim povratkom seoska škola je ponovo otvorena. Luka i Ana su odlični đaci. Život na selu ih veseli, a rad s učiteljicom je prava uživancija. To da nema baš puno đaci, zato i bolje da nema puno đaci ovde da ne bi nam smetali. Učiteljica je ovako normalna, fina, lepa i fina je prema nama. Šta ti se najviše sviđa? U čemu ti ovako voliš najviše da uživaš? Pa da gledam ovako prirodu u ovom selu i životinje. Tamo u gradu nema životinje, teško da ima i konje, i kuce, i mace. A ovde u selu imam i kuce, i mace, i konje, i svašta. Ti igraš na kompjuteru? Pa slabo. Što? Imam kompjuter i telefon, ali ne volim da igram igrice, a volim da učim i da radim. I da si igraš napolje, jel? Da. Nukina i Janina mama je po povratku u selo dobila posao pomoćnog radnika u školi. Porodica Milanović je u Nadrlju ranije boravila tokom vikenda. Kada su u Kragujevcu ostali bez posla, bez muki su se vratili u selo za stalno, kaže mama Marija. Čistiji vazduh, vratili smo se svojoj kući, svom zemljištu koje obrađujemo, tako da je ipak lepše na selu. Jel koliko teško za život? Ne, na selu nije. Mada mnogi misle da jeste, ali nije. Seoska učiteljica Dragana Milosavljević putuje iz Jagodine da bi se posvetila Luki i Ani. Nije joj teško jer godinama radi posao koji voli. Milina je raditi s ovakvom decom, priča učiteljica. Pruža nesebično poverenje jedan prema drugom. Znači i ja prema njima i oni prema meni. Mnogo se bolje upoznamo, mnogo bolje radimo i veća efikasnost rada. Meštani i ljudi dobre volje i školska uprava opštine Rekovac se trude koliko mogu da školsku zgradu postave na čvrste noge. Potrebna je obnova pomoćnih prostorija i kupatila. Prvak Ana i trećak Luka Milanović za koju godinu bi trebalo da dobiju nove školske drugare. San meštana je da selo oživi kao nekada, da se svi oni koji su otišli u gradove vrate i obnove svoje rodne domove.